Hoćemo da pokidamo u ovom videoklipu. A? Da pokažemo našim vjetnim drugarima šta je Srbije. Da. Poštovani virtualni drugari, sada ćete da vidite lepotu Srbije u sadašnjem klipu. Za ovu priču vodi vas Baja, samostalni jahač, i njegov večiti, vrati se ovamo, kad vodim program. I naravno, Ceca. Dobrodošli u pustolovine Baje i Cece. Ćao, drugari. Dobrodošli u Ravnu Goru. Ovo je Srbija. Onako kako voli. Pa, Ceco, šta možeš da kažeš za ovaj deo Srbije? Pozdrav za sve četnike. Znamo što je Ravna Gora. Dobrodošli u Srbiju. U ovom videoklipu predstavit ću vam jedan od prelepih predela naše divne zemlje. Moja dedovina, da. Čast mi je što da. E pa, moji virtualni drugari, nalazimo se u rodnom mestu našeg velikog srpskog junaka. Hoćeš da nam kažeš, Ceco, koji je junak da, u pitanju? Da, naravno, čuveni vojvoda Živojin Mišić. Mogu da sa ponosom kažem da sam njegov potomak. Pričamo možda danas o Kolubarskoj bici koja se izučava po akademijama širom sveta, to je taktika Kolubarske bitke koja je gde se desilo nešto fenomenalno, o tome ću vam kasnije ispričati, evo nam ga jedan drugar, da, ćao drugar. U Mionici se nalazimo, u centru Mionice, gde stoji ovaj lep spomenik, a u Struganiku se nalazi rodna kuća Vojvode Živojina Mišića, ako budemo imali vremena, otići ćemo i tamo. Inače, nakon pogibije velikog broja oficira i ranjavanja princa Đorđa Karađorđevića, koji je predvodio četiri juriša, ljudi su bili umorni, gladni, srpska vojska bila slabo naoružana i moral im je opao. Veliki broj ratnika koji je do tog poziva umesto klasične vojne obuke doveo patriotizam, počeo da odstupa i povlače se sa narodom. I što se dešava? U takvim okolnostima načelnik štaba, mislim vrhovne komande Vojvode Radomir Putnik, uverava Aleksandra Karađorđevića da njegova vojska više nije sposobna za ratovanje. Moli ga da za dobro svog naroda razmotri mogućnost sklapanja primirja sa Austro-Ugarskom. Međutim, sastanku prisustvuje moj, da kažem, pradeda Vojvoda Živojin Mišić, iskusni ratnik, dva puta penzionisan, iz političkih razloga stalno je bio onako, da kažemo, suprotan svima sa svojim stavovima. I pretila mu je suspenzija tada zbog oštrih sukobljavanja mišljenja sa Karađorđevićem i Petrom Bojovićem, jel tako? Taktički raspoređeni da spreči prodor ka Beogradu srpske armije su imale detaljne zadrženja. Odbrana Beograda je čuvala reke Dunav i Savu do Obrenovca, sledeću zonu štitio Obrenovački odred, a koliko se seća, ne mogu sve da zapamtim, druga armija pod komandom Stepe Stepanovića do reke Ljig, treća armija Pavla Jurišića do reke Kačar i Mišićeva prva armija, deo istočno od Valjeva, ja mislim Bilaka, Bedem, Gornjem Milnovcu i Čačku. E sad, nedostatak na oružanje je bio najveći problem srpske vojske. Obećana pošiljka iz Francuske je kasnila municije i kada je konačno stigla preko Soluna, ispostavilo se da su čaure duže za 2,5 cm i da kao takve uopšte nemaju nikakvu upotrebu. Kontingent iz Niša prebačen je u Kragujevac, a potom železnicom dopremljen na front. U tom trenutku, po rečima Radomira Putnika, železnica je bila peta srpska armija. E sad, gledajući vojsku svoje prve armije, sada najvećim delom sastavljeni od srpskih đaka, studenata iz Evrope koji su se vratile da brane domovinu, šta je radio Mišić? Shvatio je da tako promrzle, izgladnele i slabo naoružene defanzivnim borbama na, da kažemo, previše širokoj liniji fronta, ne može, neće biti sposobna da zaustavi neprijatelja.
Šta je uradio Mišić? On je rekao ovako, neću u ovom času nikog da slušam kada radim posao za koji nosim odgovornost. Evo ovo citiram. Naredio sam povlačenje i ostajem pri tom. Znači on je naredio povlačenje što niko ne mogu da ukapira zašto. Dajte komandu kome hoćete, ali dakle, dokle ja komandujem armijom, mora da bude kako ja zapovedam za ovom zemlju, za ovu zemlju. E sad ovako, što je radio Mišić? Znači on je svojim stavom komandanta stavio je pred svršen čin. Uveren je da takav pristup pogrešan kom njegov komandant, međutim putnik odobrava Mišiću povlačenje. Zašto? Najviše iz razloga što je stanje u vojsci bilo haotično, znači ovi gladni, umorni, nakon pada brojnih strateških mesta je moral im je bio niskom nivou itd. U zoru 29. novembra Mišićeva armija se povlači, a Austro-Ugarska vojska zaključuje da su Srbi, napustivši Suvobor i Rajec, digli ruke od Beograda. I šta se, kako ih je ono zezno? Grupišu svoje trupe radi zaštite Reona, Aranđelovac, Gornji Milanovac. Istovremeno, austrijskim vojnicima, gdje je dosta Srbije, loši putevi, otežavaju dopremanje municije, namirnice itd. Do 2. decembra u prvu armiju su upućeni đaci, podoficiri iz vojne škole u Skoplju koji su dobili čin kaplara i u istoriji ostali zabeleženi kao 1300 kaplara. E sad, na kraju, odmorili su se, nahranili i ohrabrili pojačanjem. Ratnici prve armije su sad bili spremni za borbu. Znači, Mišić je tog dana pojedinačno razgovarao sa svim komandantima svojih divizija i komandantom Užičke vojske. I rekao je da veruje da će neprijatelju toku današnjeg dana sa svojim jačim snagama podići našim položajima, grupišući se jačom snagom prema frontu. Čim neprijatelj okrene leđa, treba ga nemilosrdno goniti, koliko god bude brže bežao, treba ga energičnije goniti i obasipati ga vatrom, što su i radili, jel? I i kako su se kucovi okupili da te slušaju kako lepo pričaš. Dokle sam došla? Znači, nego okupila se publika i svi te pomno slušaju. E pa sad ovako za drugare, da kažem da je, kao što je znači, Mišić predvideo, Austro-Ugarska vojska 2. decembra ušla u nebranjeni Beograd i svi su govorili da je srpska vojska da je doživjela slom i tako dalje, dok je on šta radi, dešava se preokret događaja, 3. decembra, u 3 ujutru, ne moraš ništa ovo da pričaš što sam ti rekla, ali u 3 ujutru, 3. decembra, prva armija krenula je u napad po nalogu vrhovne komande i opštoj protiv ofanzivi priključile su se ostale srpske armije. Zahvaljujući Mišićevom manevru, front je skraćen za 40 km, što je omogućilo bolje sabijanje srpskih snaga. Bila je ledena zima, mi se odlično snalazimo na tom terenu i to je išlo na ruku. Po zamrznutoj zemlji se kotrljala artiljerija, prateći u stopu pešadiju. Sakrivene mrakom i teškom maglom, 4 divizije prve armije su nadirujući iz oba pravca ka Suvoboru napale 6. balkansku armiju Austro-Ugarskog carstva. Naci s nepokolebljivom verom i nadom napred u otadžbinu. Evo moji virtualni drugari. Ubraću jedan cvet. A vi kako se zovete? Ceca. E pa ova ruža, nek se zove Ceca. Ja, hvala ljubavi. Kako sam romantičan. Baš sam apsolutno romantičan. Molim vas. Cveću, cveću, jo? Taj rad. Evo recimo i ovo je jedan lep deo u centru. Vidite kako je ovo kao neki plato. Tu je neka i česma. Ovde se održavaju kao tipa neki vaša. Čekaj da vidimo ovaj spomenik, ko je ovo? Ja mu pričam o moj dedovini, on sam hoće vodi. Ovo su neki... Kolubara, ovo ti je... Ovo su neki viđeniji ljudi. Epicentar Kolubara. Ustanicima Kolubarske kneževine. Tole ptice. I kao u svakom urbanom gradu imate gvožđeru za vodovodni i elektromaterija. Evo sada novinarskim istraživanjem Cece i ja smo saznali da zbog ovog korone nema vašara u mionici, biološkog rata svetova
čuveni vašar u Mionici na Mitrovdan, na Mitrovdan je ovaj odložen ili otkazan i eto, hteli smo i to da vam prikažemo, ali... I onda, zamislite, eto sad ne možemo kupiti ono srce, onako, ono, znate, onako, sa onim ugledalom. I onu jabuku, jabuke. I da gađemo vazdušnom pa puškom to, pa u metu, da osvojimo metu za sveće. Mali pivići od jednog dana, pačići, svašta nešto, ovo iz Ečeva. Toliko ima divnih stvari ovde o, u Novom trgu, ako treba, ali evo. I Rambo nož i šatorsko krilo. E, ali smetajmo ovde što je otvoreno, sve čist vazduh, nismo negde zatvoreno i evo. Inače, Ceca bi pričala non stop, ali da, pa ja sam, uključujemo se u sledeću interesantnu scenu. Ja sam televizijski voditelj, nisam youtuber, tako da ja baš ne znam. Ja mora se naviknem na profesionalno novinarstvo, a Ceca mora se navikne na amaterski YouTube. Sve gledajte moje selo, kako lepo moje selo. Nisu stvari pokazali moje selo, neću vam kažem gde mi je selo. E, ako hoćeš da parlaš mi... tako, onda da zakažemo jedan live, pa onda pričaj koliko hoćeš. Pa ja te, jel, tako, neće. Drugovi? Like, sub, share. Evo, sad se nalazimo ovde ispred crkve u Mionici. Snimit ćemo koliko nam to dozvoljavaju uslovi. Ali vidite kako se ovde osjeća taj duhovni mir. Kako tu ima tako tu neku Božju blaženstvenost. Ovo mogu da kažem, ovaj... Hram Vaznesenja u Mionici. A vi kako drugari prate Cecu, ovi lokalni? Ovo ne prozbori. Znači, Hram Hristovog Vaznesenja, pardon, u Mionici, prelep ovako je, da kažem, i na oko, a zaista uvek je sveštenstvo, ovaj, da kažem, bilo na ovaj, doraslo zadatku koje je dato. Znači, zaista su se brinuli o stadu, o narodu, kao što možete da vidite, recimo, evo ovdje klupe, stolovi i tako dalje, to je samo jedan deo, inače se iznese ovako čitavo dvorište, znači stave se klupe, stolice, onda tu narod, ono, slavi slave, dešavaju se razno razna krštenja, ispraća i ne znam, ovaj, događaj i rođendan, i čak je napravljen i park za decu, evo možemo malo i da se ljuljamo, znači sve dozvoljeno ovde, ovo je ogromno, znači, ova crkva je napravila da to bude baš za sve, bukvalno, da bi narod što češće dolazi u crkvu, to je jako pametno osmišljeno. Znači, deci se ovde igraju, dođu roditelji u crkvu, ovde postoji, znači, i časovi veronauke i tako dalje. Ja se nadam, neću da pače, vi ste što Aleksandar će padne na kruz sedmi. Neće. Sad ću malo da se ljuljam. Ne kaže se ljuljamo, u Mioničkom kraju kaže se gigamo se. To, ovaj, svaki deo Srbije ima neke svoje ovaj, izraze, jel? Ili slengove, kako bi mi rekli. Ovaj, ovo su, da kažem, ovaj miris mog detinjstva. I treba se ljuljati što više, zato što kaže, ako ne budemo kao deca, nećemo sledeći carstvo nebesko, jel? Evo malo da vam dočaram iz blizine kako se gegam. Gigamo. Tako, ako ne puknemo, Bože, ono, daj. Vidjeli ste kako je velelepna ova divna crkva. Crkva apostola Pavla i Petra je u Ribnici. Ja ću se potruditi ovaj, da dođemo dole i da vam pokažem te stvari manastir sada. Tu ima ovaj, pećina iz koje može da se dođe do ne znam koliko ovaj, mesta i sela. Dalje i mnogo lepo zaista ta ovaj, sama reka Ribnica sve to. Tako da ovaj kraj zaista odiše nečim nevjerojatnim. Kao što kaže Aleksandar, ovdje se osjeća nevjerojatnog mir. I mi smo ovdje došli, evo žao mi što ne možemo kupimo medena srca i ne možemo kupimo šećerne jabuke. Ali bez obzira duhovno na biološki rat, mi se lepo zabavljamo i ovo će ostati možda snimci u kosmičkom univerzumu. Nemamo maske, da sve, da sve mirci mogu da gledaju šta su homo sapiensi radili na planeti. Dišemo vazduh čisti, ne trebaju nam maske koje nas guše. Znači, ljudi, dišite čist vazduh kao što mi dišemo ovde. Znači, mi je koji s koletom, mnogo fino je se isključio to, kažem, mnogo brljem. Znači, ove, 20 minuta, 9 minuta, to je na suncu, jačava imunitet i to je. To je taj rad, eto. Mala varošica, mislim, sve ga ima, ljudi zadovoljni, srećni, 2 meseca godišnje idu na ovaj, jedan mesec u Crnu Goru, jedan mesec u Grčku,
druže se, peku zajedno rakiju, kolju piliće zajedno, kuvaju zajedno džemove, druže se, idu po tim svadbama zajedno. Znači narod, bre, kaže ovako, trpa čovek, ali se druže, bre, nikad nisu sami. Znači pogledaš ovako, nikad ne bi rekao. A evo u Beogradu, ovaj, ljudi usamljeni, najusamljeniji ljudi možda u najvećem gradu. A ovde ovako, svi se čuvaju, svi se drže. Znači da... Ljubavi, gde se gasiš, gde se gasiš? Ja nemam dugme, ja. Znaš ti, Aleksandre, ja. Nemam dugme. Evi kako ovo lepo. Wow. Uop. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Primećujem u svo ovoj vašoj raskoši, da gajite piliće i kokoši. I boga mi, baš ima ovaj puno vrsta. Viš kako se ovaj neko strešio. Piličarska, čvarkovi baba. Evo ova kokica je najhrabrija. I kako su lepe, ovo su neke ukrasne kokoši. Mnogo su lepe. I veliki. Vidio ovaj petao. Vidio ovaj petao sa pantalonama. Molim te, pogledaj. Da. Jo, što si lep i šatiran, brate. Za čarbicu ideala. Kako si pokvaren, ne bih ja to za ukras vršet po dvorištu. Kosovo i Srti Srbije, dogodine priznajemo. Zapratite Baju Nikolića, samostalnog jahača, pozdrav Miškovića.